Ja sam Milorad Kapor, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada, Beograđanin, a ovo je moja dogma. Stvari kriva je moja drugarica Nikoleta Kostić, koja je bila članica dramske sekcije pri Radio-televiziji Beograd i koja je u šestoj brzini, ili Pričam iz radionica, kako je bila posle serija koja je proistekla iz tog filma, je igrala ćerku Zorana Radmilovića koja je igrao glavnu ulogu. I onda u jednom momentu su bili potrebni klinci za jednu scenu gde tražimo autogram od Tanje Bošković koja je igrala glumicu u toj seriji, to jest filmu. I onda je zamolila naš razred, to jest našu razrednu, da nas puste na snimanje. I pritom nije bilo sređeno dvorište iza te škole u kojoj smo mi išli, osnovne škole Jelena Četković, sada je to baš sređeno dvorište. Iza nije bilo. Mi smo se igrali ispred glavnog ulaza, igrali smo fudbalice i tako dalje. I onda sam ustanovio da se iza naše škole vrzmaju tu neki likovi koje sam ja znao sa televizije. Zoki Radmilović, Mira Banjac, Paja Vujisić, moj budući profesor glume Rade Marković, Stevo Žigon i Mića Tomić, tako dalje, da nabrajam. Tako da sam svaki odmor od tada počeo da idem iza škole, a ne ispred škole da igram fudbalicu. I zamolio sam Ćaleta da me odvede i mene da vodi na glumu i onda Ćale nazvao Nikoletinog Ćaleta Čika Ljubu Koćija, koji je čuveni naš inženjer i graditelj mostova. I Čika Ljubo mu rekao kao vodim Nikoletu tamo u Dom pionira. I onda umjesto Dom pionira u Takovsku 10, gde je bila ta dramska sekcija, mene Ćale odvede u Takovsku 8, gde isto ulazak u Dom pionira. Ja završim u nekoj dramskoj sekciji pri opštini Palilula. I 4 godine sam samo nešto recitovao, a nisam se pojavio na televiziji. Potom sam se preselio na Novi Beograd i zaboravio sam na glumu do neke svoje 20. i neke godine. Onda sam se podsjetio da je to bilo lepo, da bi možda trebao da pokušam opet, ali na prava vrata, da uđem, išao sam na prava vrata. Išlo mi je dobro u školi, tako da i jako volim, mislim i sad volim mašinstvo kao mašinstvo. Ne volim struje, volim fiziku isto jako i to je bila isto jedna od opcija, volim atomsku kvantnu fiziku. Išlo mi je dobro. Tako da sam upisao mašinstvo po defaultu, kao fakultet koji volim. I mogu vam reći da sam veću tremu i veću želju imao da upišem fakultet kad sam jurio taj mašinski nego kad sam jurio glumu. Nekako kad sam glumu upisao već sam bio izreo i nekako sam imao backup varijantu. A kad sam mašinstvo upisivao kao to, ako ne to, odoh u vojsku, onda je to bila ratne godine, šta ja znam. I onda na pola mašinstva mi se probudio višak energije i onda se nastavio paralelno. Kod nas u to vreme kad sam ja, pa to nije tako davno bilo kad sam igrao u jednoj od mojih mnogobrojnih angažmana u A-produkciji, nismo nekako mi imali te kao ispisane CV-eve, profi fotografije, jer ovde se svi znamo, zato kod nas nekako i ne postoji ta institucija agenta, postoje agencije koje nas imaju sve u nekim svojim knjigama i onda kad dođu producenti traže hoćemo ovakav tip glumaca, oni prelistaju i traže. Na zapadu drugačije postoje agenti i kad se meni nekako ukazalo da imam agenta, tražila mi je između ostalog CV i sliku. CV sam napisao, a sliku jednu koju sam imao da sam normalno izgledao je, iako kažu da sam fotogeničan, sam sa svadbe nekog mog rođaka gde sam sa mojom tetkom, ona je bliska mojih godina, tako došlo je do nekog generacijskog pomeranja, pa je bliska mojim godinama i ona živi u Holandiji sad. I onda sam isekao nju, ali nisam mogao da isečem ruzmarin, ili bi osekao sebi uvo, tako da sam poslao sliku sa ruzmarinom sa svadbe i prošao sam na tom castingu i onda je moja agentica govorila, kaže, ti si jedini čovek koji je prošao uopšte na filmu sa najgorim CV-em ikad napisanim i sa najglupljom slikom ikada. Ja sam rekao, to je kada casting direktor, odnosno reditelji, traže nešto više od slike i od CV-a. Pa to je, ukratko da kažem, to je kao da igraš fudbal za Real ili za Barsu, šta ja znam, za Manchester
igraš košarku, šta ja znam, za Golden State. To je tvoje samo da glumiš, sve ostalo je njihova briga i odabran si između mnogih, znači gusto je sito bilo, više sita je bilo, više rešeta i onda kad te odaberu, onda je, kad si privilegovan da si odabran, a ja kažem kad su oni privilegovani da rade sa mnom, onda sada neki obezbede uslove. Tako da i kod nas sve više, sad kako dolaze stranci, pa su i naši ljudi koji su u svemu ostalom bili obučeni osim u tome. Znači imamo sjajne filmske radnike koji ni malo ne zaostaju za svetom. Zaostajemo u novcu i zaostajemo u nekim tehnologijama. Ali su pokupili fore, tako da se i kod nas sad sve više i više glumac osjeća u tim normalnim produkcijama, ne sad onako low budget varijantama, osjećamo sve onako, imamo sve uslove, imaš dobar catering, imaš dobar prevoz na set, šta ja znam brigu, ali tamo je mnogo više tih ljudi angažovano, tako da imaš čoveka koji je zadužen za svaki segment tvog delovanja na setu, znači i van seta, znači ima neko ko je zadužen za tebe od hotela do seta, pa van seta, dakle u tvojoj kamp kućici imaš svog čoveka koji tebi dodaje, koji tebi onako, a samo tebi na usluzi. I to su najbolji ljudi u toj branši, pa možda i na svetu, ali mislim ako govorimo o engleskoj, engleska što se tiče produkcije, taj Pinewood studio gde se snimalo i između ostalih tamo snimalo, to je kao Hollywood, to je, šta ja znam, to je tu stecište ljudi koji su najbolji. Vidjet ćete me u filmu Ne igraj na Engleze, koji se snimao ovde u Dogmi. I bio sam jako privilegovan da je čovjek koji je snimao jedan od filmova koji sam ja najviše voleo u svojoj ranoj mladosti, to je Slučajan Harms, da mi takav čovjek da se sjeti da želi da igra u filmu. I ispostavlja se da delimo mnoge iste stavove o događanjima oko nas, što u umetnosti, što i u ovim nezgodnim stvarima koje su okružile, to je politika i tako da smo jako postali bliski i onda kad je rešio da snima taj film, onda me pozvao i tako da vidim da je jako zadovoljan pošto kaže da sam opravdao očekivanja koje je imao i kao da se i nadmašio, tako da hoće da snimi i valjda i nastavak tog filma, samo s druge vizure, tako da je rekao da će još da bude, da ćemo još da radimo, tako da će to da bude film. Dakle, Ne igraj na Engleze, jedna lepa komedija u kojoj igra i moj klasić Marko Živić, Ivan Tomić i Daniel Sič, njih trojica nose glavne uloge. I nedavno sam isto odigrao, snimao, još je u procesu snimanja film i serija Jedini izlaz. Šta ja znam, uvek nađem mane, nikad nisam sebi rekao majstore. Znam, u svakoj sam dao svoj maksimum. Ali kad pogledaš sebe, posle kroz snimak nađeš 1000 nekih mana i onda ih ispraviš. Jer ja imam dobro oko, pa dobro primetim kolegama, dam sugestije. A onda kad pogledam sebe, onda vidim koliko sam fulao na nekim mestima. Tako da, a sam igrao u odličnim predstavama u kojima sam bio. Ja da sad je kakav sam ja bio, bio sam baš dobar ili nekima sam bio, ne sjećam se sam sebi. Provučem se kod publike, to je dobro, ali znam da to može bolje. Tako da, možda Pešice, jedan od mojih prvih predstava koji sam radio Pešice od Slavomira Mrožeka je bilo gde mislim da ne može mnogo bolje. Nažalost da. Nažalost da, to je što se tiče filma. U pozorištu sam igrao sve i ono što mi pripada i što mi ne pripada i odigrao sam sve okej. Mislim, kako kažem, s obzirom na ono pitanje od malo pred, ali mislim, sve je to dobro. I jako mi je potentno mi je lice, da jako se dobro menjam sa kostimom i sa perikama, svim tim. Ali što se tiče filma, to je, kako kažem, kod nas, pogotovo kod nas, tim malo siromašnijim produkcijama, uzimaju ti na šta ličiš. Uopšte te ne proveravaju kao šta možeš da odglumiš. Mislim, ja sam igrao u pozorištu jako dobro u Ikavanju, koji mi ne pripada ni po godinama, ni po karakteru. Ne bi mi niko u filmu uzeo da igram u Ikavanju, odigrao sam ga dobro. Tako da,
A eto, recimo, šta ja znam, ili kad si velika zvezda, velika, pa te onda nema problema što si apsolutno iz kontre, onda te, šta ja znam, eto, baš u Skyfallu, Javier Bardemu su zalepili pored njega, lepili plavu periku, ne, po meni nepotrebno, ali eto, mogu nekad kraju da se ofarba. Tako da je malo moj izgled nezahvalan za epohu, sve što dešava ispod 1990. Znači, to su onako Ivo Lola i šta ja znam, hipi tamo vamo, znači, meni su određeni vojnici, oficiri, šta ja znam, ali kad odem tamo preko grane, onda mi daju i druge stvari. Ali tamo, uglavnom, opet s druge strane, tamo igraš loše momke sa Balkana ili Rusa, šta ćeš. Ali ja nikad ne pristajem da igram nešto se kosi sa mojim etičkim pravilima, znači ne volim da mi se pljuje gde ne treba po mom narodu, mislim, uopšte po ljudima sa Balkana. Jednom sam imao tremu, još dok sam se bavio glumom nešto onako sa drugarima mimo, pre akademije, nešto sa Svetosavsku akademiju smo igrali pred Patrijarhom Pavlom. I ja tu nešto nisam imao neku specijalnu veliku ulogu, ali ja sam živ premro od odgovornosti. Niti bi mi on zamerio, niti pitanje da li bi se vidio da se ja to nešto, ja sam tu premro. I to mi je do ove godine prva i jedina trema bila u životu. Zato što sam ja onako, kako da kažem, nekako ovo je profesija koju se snalazim, koju volim, gde sam sposoban. I onda sam spreman, nema šta. Ako si spreman, šta ta trema kao? Imaš odgovornost, možda neko ubije ta odgovornost, ali ja sam jako pomeren sa sujetom. Sad kao šta će mi kaže ovo je ono. Brate, ako sam ja zadovoljan kako sam ja odigrao, može da mi Robert De Niro mi kaže da ne valja, ne, mislim, kako da kažem, ali ja i Robert De Niro smo istomišljenici, tako. Tako da nemam taj strah. Kad vladaš nečim, onda uđem pripremljen u premijeru. Ove godine sam kasno dobio, radili smo predstavu Srpsko narodno pozorište i Narodno pozorište iz Sombora. Smo napravili koprodukciju Tartifa, koja je jedna od najboljih predstava u regionu sada, možda i najbolja. Nemam tu neku veliku sad ulogu, tako je podela, tako izgleda za tog nekog. I dobijem 3 dana uoči premijere tekst. I na predpremijeri ga, 3 dana uoči premijere, tako se ispostavilo. Na predpremijeri savršeno, da prva proba, malo držim papir predpremijera, bez premijera zakucam se ko magarac. Niti rodu, niti domu svom. Da prepričaš, ne možeš da prepričaš jer je Molière, pa je rimovano. I od tada, kad god igram Tartifa, meni panika. Ali sam, onda sam negde ajde, Novak Đoković je nešto malo mlađi od mene, ali on kaže kao gde je tajna njegovog uspeha, što uvek kako omane neki smeće nešto, on to kao odmah shift, delete, odmah izbriše. I onda se ja rekao, uopšte ne razmišljam, znači čovjek bi kao trebao da razmišlja, tu sam pogrešio, pojačaj opreznost. Ne. Jer onda si tu pojačana opreznost, a onda opustiš na drugim mestima, onda postoji mogućnost da na drugim mestima pogrešiš. Znači, dakle, postoji rizik ako se opet opustiš da se opet ne prevariš. Ali sam to uradio u sebi i nisam jedan put više pogrešio, ali mogu vam reći da imam frku kad god igram, pogotovo tako dobru predstavu koju stvarno gleda probrana publika. Nisam mogu, nema goreg mesta za tremu od te predstave, ali dobro je. Pa znaš šta, što se tiče da odigram to što su igrali, onda bih mogao sad da nabrajam do sutra u podne. Ali način na koji su skončali ili zaboravljeni od javnosti ili skončali nekoj margini društva, malo je njih kojima mogu da zavidim. Zato sam jako oprezan i pazim šta će sa mnom biti kad zanemoćam. Sreća naša glumačka je da možemo da glumimo do kraja života, dok mrdamo. Pa i kad ne mrdamo, samo dok dišemo. I za to se nađe uloga. Tako da mnogi su čije bih karijere poželao da imam, ali ne bih, ali kako su privatno živjeli, kako im je ovo društvo uzvratilo, ne baš mnogo. Ne znam šta se to desilo, odakle sad tolike pare. Navodno se sada trenutno u Srbiji, u Beogradu, šta bi rekli, u Beogradu sve, snimaju 22 serije. Da li toliko ja znam, sigurno 10-ak. Tako da je to dobro za nas glumce, dakle ima posla za svakoga i to su dosta dobre, vidim da su dosta dobro osmišljene stvari.
Odakle, ko tu kome šta uteruje, ko koga želi da istera, govorim sa one strane investitorske, dakle ne umetničke, ne znam, tek to je dobro. Sad, opet, ko tu, kako, koga zove, ima tu dosta i politike i podobnosti, i dalje nisu kriterijumi svugde, ne mogu kažem 100%, ali u velikom procentu su opet igraju podobni. Dobro. Znate šta, umetnost ne trpi kompromisi. Gde se prave kompromisi, to je odmah za lestvicu, najmanje lestvicu ispod. Tako da, super, nek se snima. Pravda. Od toga ne odstupam. Znači, verujem u pravdu bez nekih relevantnih pokazatelja da pravda postoji, ali verujem u konačnu pravdu. Borim se za tu pravdu, mislim, kako da kažem, ja sam jako, to košta. To košta i u trenutku kad sam stekao dovoljno godina da bih trebao da se odlučim da li ćeš ići do kraja ili nećeš, jer to možda košta, ja sam rešio da idem do kraja. Ma koliko koštalo. Tako da, pravda je moja dogma. Da, meni je zbog mog ovako dosta disperzivnog načina života možda dogma, brewery dogma, i kao informacija dolazila nekako do mojih neko čula, da sam prisutan bio ovde, pa sam to nekako samo, nekada sam konstatovao deliće mozga, a nisam došao da to i ono što kaže da doživim. Tako da sam snimajući film Negre Engleze došao ovde prvi put i pala je ljubav na prvi pogled. Tako da rado se vraćam i rado ću se vraćati čim vreme i mogućnosti dozvole. Šteta što nema nijedan košarkaški teren blizu da sa ortacima posle basketa dolazim ovde. Tako da predlog menadžmentu da se ove silne hale neiskorišćene pretvore u košarkaške i imat ćete ovde samo toliko klijentele. Sad pijem svetionik. Pio sam dok smo snimali, pio sam dosta, ja sam zaboravio naslove, ima tamo, otiđite posle da šank, sve piše lepo. Ali ovaj svetionik je jako dobar, to je manje gorko pivo, dovoljno rezi. Za šankom sipaju lepo, ne ostavljaju nije ono pola pene, nego zato što sam ja kao specijalni gost, pa nekako je čaša do vrha napunjena bez pene. Tako da je mnogo bolje od 100% engleskih pubova gde sam pio dok sam snimao film Skyfall. My name is Kapor, Milorad Kapor.